Vic. Pazite sad ovako. Ti znaš da imam ove viceve koji su Ti jedan si poseban žanar. šampion sveta, to se zovu Andrini vicevi, ja ih tako. Pričaju dva pijanca i evo jedan kaže ti si jedan budala. Kaže ovaj drugi što si ja budala? Kaže ovaj zato što sam te zvao i ti nisi došao. Kaže ovaj pa nisam mogao bri. Mnogo sam radio. Ovaj kaže nemoj da lažiš bre. Ti radio. A kude ti antena? To ti smišljaš ili? A, smišljaš sam ti? Ne, ja sam smislio, jedini vic koji sam ja smislio je... ovaj sam prvi čuo kad je uđe orao u kafanu i ubije se kao majka i izađe ispred kafane ovako, raširi krila i radi... Piješ keću.